Tebi ne mogu da kažem dobro se vratio, jer si se već vratio, ali lepo je što si dogovorio da ostaneš u Pirotu. Pa dobro, i o prošle sezone kad sam došao na polusezonu, u stvari, odme ta bila priča da će u sledeće sezone da ostanem, ali čekali smo ipak da se liga završi, da sednemo, što se kaže, za sto, da se taj neki... Kao ljudi da se dogovorimo. Naravno, naravno, neke sitnice tamo da se reše i na obostrano zadovoljstvo, evo me ponovo u Pirotu i nastavljamo gde smo stali prošle godine. Ja moram ti se zahvalim, javio si mi porukom da se dogovorio, tako da smo im prvi objavili, što je u svakom slučaju bila značajna vest. Pa dobro, opet ponavljam, meni je Pirot u srcu i bitno je samo bilo to da se čujemo, da se opet kažem da se dogovorimo tih nekih sitnih stvari, da vidimo kako će klub u narednom periodu da funkcioniše, da li nam se te neke ambicije poklapaju, naravno nije bilo nikakvih problema i evo ponovo u Pirotu. Biće vremena da pričamo, ekipa je po tvojom ukusu ili... Ekipa jeste, svakako, sve su to dobri momci, sve su to da kažemo Piroćanci, svi su igrali pazi u Pirotu. Pazi leđa, pazi leđa, pazi leđa. Bravo. Bravo, Johnny. Svi smo, evo igrali, vidiš, svi su uz vas. Svi smo igrali u Pirotu, znamo se, igrali smo zajedno, tako da što tiče uigravanja neće biti problema. Možda će, vjerovatno još jednog ili dva igrača čekamo da vidimo, ali ima vremena. 80% ekipe, ja mislim da je tu, tako da... Ako ubedimo Raškata da u novembru dođe na malo. Raške je naš. Sportski direktor. Da.